Dobroveče. U Mladenovcu je ubijen čovek. U masovnoj tuči prebijen na smrt zbog muzike. Tabloidi pišu ubijanje pred sinom koji je slavio rođendan. Nama izgleda nije dosta ni trauma ni nasilja. Mi hoćemo još i dobit ćemo. Onaj kojeg trauma popušta jer mu polako blede slike Bežanije sa skupa Srbija Nade, opet ide međunarod da pravi opravdano dobru atmosferu pijace. Pa jutros ponovo u Petrovcu na Mlavi Vučić trguje putevima i mostovima bez tendera. A kad novinarka pita zašto je most rađen bez tendera, on je optuži za mržnju, a okupljeni narod joj viče ua. Znači da ponovimo. Njihov sistem ne zakazuje, on jednostavno ne greši. Počinje dnevnik.